Dobrodošli u podcast Udruženja novinara Srbije. Danas razgovaramo o stresu u novinarskoj profesiji i sagorevanju na poslu. Ja sam novinarka Arijana Handa. Na gošću u studiju je profesorka na Odeljenju za psihologiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Tamara Džamonja-Ignjatović, i ona će nam pomoći da iz što više uglova analiziramo ovu temu i na što bolji način pomognemo kolegama koje nas gledaju i slušaju. Dobar dan, hvala vam Tamara što ste danas gost. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Tema koja na neki način možda deluje naivno, ali zapravo uopšte nije. Dok sam se pripremala za razgovor sa vama, shvatila sam da zapravo ne znam odakle da počnem, koliko zapravo ima tih segmenata koje moramo da obradimo, pa možda je najbolje da počnemo od toga da novinarima život, stil života, dane kreiraju informacije i dešavanja svakodnevna. Probudimo se ujutru i ne znamo da li ćemo, to se pogotovo odnosi na novinare informativnih redakcija, možda tog dana biti poslati da izveštavamo, ne znam, iz nekog ratnog okruženja ili da izveštavamo sa mesta zločina. Da li mozak uopšte može to da procesuira na pravi način u tim trenucima dok nam se tako dešavaju dani? Naravno da je to vrlo uzbudljiv i dinamičan posao i verovatno su mnogi mladi novinari izabrali tu profesiju upravo zbog tog uzbuđenja koje ta profesija pruža. E sad, sa uzbuđenjem ide naravno i stres i to može da dovede do toga da zapravo bude i previše tog stresa, jer smo često svedoci da ima i puno takvih tragičnih, uznemiravajućih događaja, i pogotovo kad su mladi novinari u pitanju, bez mnogo iskustva, to može da se odrazi i na njihov doživljaj, u stvari uznemirenosti, što se vremenom najčešće prevazilazi. Ali svakako da novinarska profesija pruža ovaj nivo uzbuđenja, zbog čega su se verovatno i mnogi opredelili za tu profesiju. Za nama su velike tragedije i za nama su ta zbunjena lica mladih novinara, pošto ste ih to već pomenuli, koje smo mogli da gledamo, koje su urednici bacili u vatru, da tako kažem, da izveštavaju uživo. I čula sam od pojedinih kolega da su se u redakcije vraćali uplakani posle tih uživo uključenja. Kroz šta su oni uopšte prošli, možemo samo da pretpostavljamo. Može li nas neko uopšte pripremiti za to na koji način da izveštavamo i kako, mislim, možda je najbolje da kanališemo taj stres kroz suze? Naravno da su emocije nešto što je prirodna reakcija na različite događaje koje nas okružuju i ne treba ni kriti suze, ni kriti strah, ponekad i ljutnju i druge emocije, ali sigurno da, kao što sam i na početku rekla, da su emocije te koje prate sve ovo, a da iskustvo kompenzuje na neki način ono što zapravo predstavlja način adaptacije na takve situacije, i da su ta prva iskustva, teško možete biti pripremljeni na njih kako da reagujete, upravo zato što nemate dovoljno načina, sve to novo, sve to suviše i stresno. Ali to mogu biti i traume. Naravno, mogu da budu traume, različiti događaji. Evo, ovi upravo poslednji događaji su bili traumatični čak i za iskusne profesionalce, ne mislim samo na novinare, nego i zdravstvene radnike, policiju koja je išla na uviđaj. Mi znamo da su to reakcije koje prevazilaze ono na što su inače te profesije navikle. E sad, što manje imate iskustva, naravno da ste i manje pripremljeni, ali svaka nova situacija u životu na neki način je potencijalno stresna. E sad, stres je inače zapravo, ima tu komponentu da je sam događaj važan, ali s druge strane je i doživljaj naših kompetencija ili sposobnosti da se nosimo sa tim događajem. Sa iskustvom te naše kompetencije rastu pa ublažavaju stresogenost nekog događaja.
Ako ne govorimo samo o novinarima i informativnih redakcija, pošto smo nekako tako počeli već o svim kolegama i o svim medijima i u štampi i na radiju i na televiziji, novinar nema radno vreme. Novinar prosto dođe kući i radi, zove sagovornike u, ne znam, u 5 popodne, u 6 popodne, on mora da dođe sutradan na posao i da zna šta se desilo sinoć u 9 do detalja, da bi na najbolji mogući način mogao da nastavi to da radi sutradan. Kroz šta prolazi psihofizičko stanje kada je toliko okupirano informacijama? Pretpostavljam da samo uzrok leži u tim digitalnim medijima kojima smo prosto okruženi sve vreme. Tačno je da preplavljenost informacijama, događajima i izloženost njima gotovo sve vreme u kontinuitetu predstavlja posebno opterećenje, zbog čega je važno da se povremeno ljudi isključe, kao i za druge stresne profesije gde imate u okviru radnog vremena tačno periode za odmor, za pauzu. Još teže je ako su ti događaji upravo sami po sebi uznemiravajući. Ali, kažem, ta dinamika profesije je deo profesije. Dakle, to je nešto što se očekuje u novinarstvu, da vi zapravo nemate neko radno vreme posle koga se isključite, idete kući i ne mislite o tome do sutradan. Taj dinamičan posao i zahteva u stvari tu reakciju na licu mesta, u po dana, u po noći, ali to i čini posao na neki način uzbudljivim u odnosu na, ne znam, neki stalni kancelarijski posao. Dakle, to je nužnost profesije. Ali zato ne znači da to tako treba da bude u kontinuitetu i bez pauze. Znači, ako je to već deo profesije, onda je jako važno predvideti i delove kada možemo i da se odmorimo i isključimo. A bojim se da toga nema. Da, o tome ćemo kasnije razgovarati kada budemo pomenuli istraživanje i deo koji je deo samog naziva naše emisije o sagorevanju, ali eto, pomenula sam različite medije, ali velike kuće imaju tu privilegiju da su novinari profilisani po sektorima, ali imamo lokalne medije koje mislim da je uvek važno pomenuti i manje medije koji nemaju novinare koji rade danas samo kulturu ili danas samo hroniku. Novinari prosto moraju da idu sa događaja na događaj. Mi vidimo reportere koji nam se javljaju iz različitih gradova Srbije koji se uključuju 5 puta, ne znam, u jutarnji program, 5 različitih tema. Koliko to može uopšte da bude šizofreno, to je zapravo još jedna vrsta pritiska, da ti budeš upućen u sve. U sportu, u kulturu, u hroniku. Tačno, to je uvek teško, ali i za druge profesije. Znate, neki put je teže lekarima opšte prakse koji moraju da znaju o svim bolestima po nešto, nego kad se specijalizuju, i onda vi sa specijalizacijom naravno da podižete i stepen svojih kompetencija, a to značajno umanjuje stres, baš onako kao što sam i malo pre rekla, jel, stres i naša reakcija zavisi ne samo od događaja, nego i od sopstvene procene sposobnosti da se nosimo sa tim događajima. Što se vi više specijalizujete, podižete nivo svojih kompetencija i onda se tu osjećate sigurno ili relativno sigurno da ćete se sa tim snaći. Ukoliko stalno menjate teme, izvore informacija, dakle, nemate priliku za tu vrstu neke specijalizacije i sigurno da vam to otežava snalaženje u tom poslu. Pomenula sam lokalne medije i male medije, pa da li vidite kao problem to što novinari nisu samo novinari, već rade posao za 3 ili 4 ljudi, oni su isto vreme montažeri, ton majstori, nekad čak i snimatelji? Izgleda da nam i druge profesije sve više traže usavršavanja različitih kompetencija. Nijedno zanimanje sad više nije tako jednostavno da je dovoljno da poznajete svoju oblast, nego i neke susedne oblasti i da stičete neka još druga tehnička znanja, druge kompetencije i tako dalje, digitalne naročito. Tako da to jeste problem, ali to očigledno nosi nužno savremenog života koji ide u tom pravcu. Međutim, meni se čini da je veći problem to što zapravo, upravo zbog brojnosti tih različitih redakcija, manjih ili većih, nemate dovoljno resursa da pokrijete sve te različite uloge
ljudima koji će vam u tom smislu biti podrška i pomoć, nego zaista je jedna osoba zapravo mora da radi više poslova. Jeste imali priliku da vam se obrate novinari, da vam se obrate možda za pomoć ili šta oni najčešće, možda nešto od ovoga što nismo pomenuli, a tek idemo ka nekim važnim stvarima koje se tiču egzistencije, šta oni najčešće navode kao problem i kako se oni osjećaju? Mi smo ih to pitali i kroz ovo istraživanje. Mm-hmm. Zapravo i ovo jeste jedno istraživanje na prigodnom uzorku, ali je bilo prilike da nam oni kažu šta su izvori njihovog stresa, kako se bore sa tim, kako izlaze na kraj. Međutim, ono što smo zaista mislili da uradimo, a to je individualno ispitivanje, odnosno kvalitativnu studiju, da ćemo kroz intervjue upravo doći mnogo detaljnije do bogatijih podataka na temu ovu o kojoj pričam. Samo da objasnim našim gledaocima, ovo je zapravo istraživanje uz podršku misije OEBS-a o mentalnom zdravlju novinara, anketa u kojoj je učestvovalo 164 novinara i novinarki. Vi ste bili jedna od autorki istraživanja i šta je zapravo podatak, kad smo se već dotakli toga, koji vas je najviše šokirao? Jer mene je recimo šokiralo to što je blizu 70% anketiranih odgovorilo da svakodnevno ili često doživljava stres na poslu, a oko 32% njih je navelo da ima dijagnostikovan mentalni poremećaj ili doživljava mentalne smetnje. To je zaista zabrinjavajući podatak. Jasno. Pre svega treba da imamo na umu da je ovo istraživanje rađeno na prigodnom uzorku. Mi zapravo i nemamo neku opštu evidenciju koliko novinara ima. Imate po udruženjima, ali ima puno udruženja, što vi znate bolje nego ja. Tako da je jako teško reći koliko uopšte novinara ima ko radi taj posao, a ovo je jedan prigodni uzorak. Ali nama je i poslužio upravo u toj svrsi da skrene pažnju na probleme, jer mi ne znamo da li bi na nekom reprezentativnijem uzorku podaci bili možda još i gori ili možda manje zabrinjavajući. To svakako zavisi od toga u kojim medijima se, o kojim medijima se radi. Da li su novinari vezani za pisanje, za ove pisane medije, televiziju, portale i tako dalje. Jer sigurno da to u mnogome zavisi i od vrste medija i od vrste vesti kojima se bave. Tako da je ovo istraživanje dovoljno malog obima da ne bi mogli da pravimo sad razlike među njima, koji novinari su više izloženi, u kojim redakcijama i tako dalje. Tako da nas podaci zapravo i nisu previše iznenadili, jer da mislimo drugačije, verovatno ne bi ni počeli ovo istraživanje, jer iz iskustva sami novinari su zapravo inicirali ovo istraživanje, jer su zapravo prepoznali koliko su opterećeni, koliko među njima ima i onih sa somatskim tegobama. Recimo skoro 50% novinara ima neke hronične tegobe lakšeg stepena, a jedno 10-15% njih ima i ozbiljnije probleme sa fizičkim zdravljem. I kada ih pitate sa čim to povezuju, oni kažu da njih 90% to povezuje sa stresom na poslu. Jer jedno je kada mi osjećamo zabrinutost, nervozu, napetost, poremećaj sna, a drugo je kada počinjemo da osjećamo i srčane tegobe, i pritisak, i dijabetes, i razne druge tegobe, koje su takođe često zapravo posledica stresa. E sada, kao uzročnike stresa, gotovo 2/3 novinara navodilo je potplaćenost i finansijsku neizvesnost, što je zaista jedno važno pitanje, a tiče se naše profesije, pitanje egzistencije. I sami znate i govorili smo o tome pre snimanja koliko je novinara zapravo i koliko dugo su honorarci po 10-15 godina. To pitanje zapošljavanja je nekako u svakoj profesiji naravno važno, ali kod nas je upitno. Koliki je zapravo to da vi ne možete da organizujete svoj život, mislim, ne možete da dobijete trudničko, ne možete milijardu drugih stvari. Koliki je zapravo to problem koji navode novinari?
što je jako veliki problem i novinari su mahom to iznosili. Jer ovo što smo malo pre pričali kao o izvorima stresa, to što vi nemate radno vreme, trčite u danju, noću da izveštavate sa nekih mesta, to je deo same profesije. I sa tim novinari kada počnu da rade, na to računaju. Jel? Ali ovo drugo što se tiče njihove egzistencije i bezbednosti, to je nešto što može da se menja. To je nešto na što možemo da utičemo. Jel? Dakle, ne na prirodu same profesije, nego ono kako je ta profesija tretirana u društvu, odnosno kako je podržana ili nije podržana, a to se odnosi na egzistencijalnu neku sigurnost. Toga mahom nema, pogotovo mlađi novinari, znamo da rade honorarno jako dugo, godinama, da često zbog toga rade za dve ili više redakcija, što će reći da i njihovo radno vreme potpuno rascepkano, nepredvidivo i da trpi njihov i privatni život u velikoj meri. Oni koji imaju porodice, mi smo ih i to pitali koliko ne sami trpe, nego koliko i njihove porodice trpe. Iako su rekli da većina njih ima razumevanje i podršku porodice, trpi njihov porodični život. A neki ga čak i nemaju, upravo zbog načina života. Kad pomenete to privatni život, uvek se sjetim toga, možda sam bila recimo završna godina studija kad mi neko rekao, hoćeš da zapališ cigaru? Ja sam rekla, ne, ja ne pijem i ne pušim. A kako misliš da budeš novinar? To je pitanje koje sam dobila i onda se neretko dešava da je to, ja još uvek nisam skliznula u porok, što je dobro, ali neretko se dešava da novinari na taj način beže od stresa. Šta je ono još sa čime se suočavate, a pogubno je i možda možemo da damo savjet kolegama da bude drugačije? E pa, to je sada ključno. Kažem, neke izvore stresa vi ne možete da izbegnete zato što su deo same profesije i ublažavate ga sopstvenim podizanjem sopstvenih kompetencija. A ove druge izvore stresa itekako možete da izbegnete, a to je veća socijalna podrška unutar redakcija, stabilnost, egzistencijalna izvesnost. Međutim, imate i još jedan važan način kako možete sebi da pomognete, a to je da razvijate takozvane aktivne ili konstruktivne strategije prevladavanja stresa. Odnosno da se umanje one nekonstruktivne strategije koje zapravo na duže staze štete zdravlju. To je znači razvoj zdravih životnih navika i redukcija ovih nezdravih. Svi znamo da i cigarete i alkohol redukuju stres, ali na duže staze zapravo veoma štete fizičkom zdravlju. A vi da bi nosili takvu jednu profesiju, zaista morate da se oslonite na svoje zdravlje. Da, ali je zapravo tu problem, veliki problem to tržište, ta jurnjava za klikovima i lajkovima, i u novinarstvu je jako važno biti prvi. To je vjerovatno uzročnik leži u tome, onome što smo malo pregovorili, a to su digitalni mediji. Kako da smanjimo taj stres i kako uopšte da napravimo razliku između stresa i nečega što je mnogo zbiljnije, to je napad panike, to ćete vi bolje objasniti našim gledaocima i slušalcima. Napad panike je nešto potpuno drugačije od običnog stresa ili anksioznosti, a sve nam se to dešava zbog tog tržišta i toga što smo primorani. Pa opet, kad smo počeli da pričamo i da istražujemo ovaj fenomen, mi smo bili svesni da ćemo naići na mnogo različitih faktora koji svi zajedno doprinose narušavanju mentalnog zdravlja. Dakle, jedna stvar je svakako i ta kompeticija međusobna, tržište, dakle, i to svakako doprinosi još jednom delu stresa. E sad, posledice mogu biti različite, i anksioznost, i depresivnost, i uopšte sam stres, ali ponekad to dobija i te razmere napada, panike. Kako da ih prepoznamo? To se uvek prepozna, samo se često meša sa srčanim napadom. To zaista deluje kao srčani napad, to je snažno lupanje srca, preznojavanje, gubljenje daha. I ono što čini napad panike zaista teško podnošljivim, pogotovo kad se
prvi put javi je što osoba zaista pomisli da je dobila srčani udar i da će možda umreti u tom trenutku jer ne može da dođe do daha, jer će srce da iskoči iz grudi, kako kažu obično. I kada se to dešava, prva stvar je zapravo da se nauči da se to razlikuje od srčanog napada, jer se to najčešće spontano smiri, napad panike ne traje dugo, i kada osoba postane svesna da je to prolazno stanje, već je napravila prvi korak ka prevazilaženju. Da može sebi da kaže, aha, čekaj, sad znam, ovo nije to, neću umreti, samo mi treba par minuta da se smirim, da udahnem, da sebe umirim, da se relaksiram i tako dalje. Ali i naravno sve ono drugo što inače dovodi do napada panike, a to su ta neka nezadovoljstva i stresovi svakodnevnog života. Ako se vratimo na istraživanje, koliko vas je zabrinula, eto kao stručnjaka, kao profesora, psihologa, zabrinula taj podatak da je gotovo polovina ispitanih novinara doživjela mobbing? Da. Od te polovine koja kaže da je doživjela mobbing, ima dakle subjektivni doživljaj, nekih 10-15% čini mi se da kaže da je doživjelo teži oblik mobbinga. Ali u globalu od ovog uzorka skoro 50% njih zaista prepoznaje neke elemente mobbinga u ponašanju ljudi iz najbližeg okruženja. Toga ima sve više, čini mi se, i u drugim profesijama, i posledica je načina na koji se ljudi ophode jedni prema drugima, pogotovo oni koji su na većoj poziciji moći. Dakle, rukovodioci, ali neki put je to i na nivou upravo zbog ove kompeticije koju ste pomenuli, da i međusobno kolege koje su u istoj poziciji u redakciji jedni drugima prave probleme. Mobbing ima različite manifestacije, najčešće predstavlja neko verbalnu agresiju, dakle vređanje, napad na ličnost, na kompetencije i tako dalje, do onog sistematskog mobinga koji zapravo kojim je neko, nažalost, i svakodnevno izložen od strane, recimo, rukovodioca koji ili ne daje zadatke ili zadaje najteže zadatke ili zadaje više zadataka istovremeno, pa osoba ne može da ispuni ni jedan kvalitetno, a onda se napada kvalitet rada i tako dalje, do nekog i seksualnog uznemiravanja. U ovoj profesiji imamo ipak više žena i neke od njih su navodile i seksualno uznemiravanje kao jedan od oblika zlostavljanja i uznemiravanja na poslu. Novinari, čak ni sama ne znam odgovor na to pitanje, šta je uopšte savet? Novinari rade u redakcijama po 15-20 godina, čekaju tu penziju ili prosto su vezani za svoje emisije koje imaju ili posao koji rade, to je nekako posao za koji se vežeš kao ličnost ako imaš svoju emisiju i slično. Šta je zapravo savjet u tim situacijama? Najlakše je reći pa promeni redakciju. To naravno nije tako jednostavno, jer upravo oni koji nisu zadovoljni na poslu to bi i uradili. Mlađi ljudi su spremniji da menjaju posao i lakše se prilagođavaju na nove zahteve, i vrlo često posle nekoliko godina promene redakciju, to je danas češće nego što je nekada bilo. Verovatno je to teže za one koji su već dugo u tom poslu, rade za neke, da kažem, stabilnije državne medije i tu su 5, 10, 15 godina pred penzijom, oni se teže odlučuju verovatno da promene posao. Ali svakako kada vi uspete da se profilišete tako da imate svoju rubriku ili svoju emisiju, da u stvari vi postajete i prepoznatljivi kao ličnost, kao novinar u javnosti po tome. E, to je ona satisfakcija kad dođete do tog uspeha koja kompenzuje sve ove
teškoće sa kojima se novinari suočavaju, kažem, koje su s jedne strane nužan deo profesije, a s druge strane nisu nužan deo i možemo ga otkloniti samo ako na to obratimo pažnju. Ali to zadovoljstvo poslom, zadovoljstvo uspehom, ispunjene aspiracije služe kao snažan protektivni faktor ovoj profesiji. Nažalost, ne mogu svi da dođu do tog nivoa. Meni je drago što sve vreme kroz razgovor vi imate taj pozitivan pogled, da ne bude da smo sada ovde se sastale da govorimo o negativnim stranama novinarstva, kojih svakako ima dosta, pa jedan od tih pritisaka koji bih voljela da pomenemo je taj pritisak kada novinar radi u medijima gde se ne slaže, možda nije saglasan sa vlasničkom strukturom ili sa politikom medija. Imamo zaista dobre novinare koji rade i u medijima koji ne poštuju kodeks novinara Srbije, koje mi nazivamo tabloidi i slično, i verovatno ih i vi poznajete, ne osjećaju se dobro, ali trpe. Šta mislite o tome? Da li to treba, jer neki ljudi tako provedu život? Pa oni koji su sada bliže kraju svoje profesionalne karijere zapravo rade u onim medijima koji imaju dužu tradiciju. Znači, bolje su etablirani, znači to su one redakcije koje već decenijama postoje. I tu postoji jedna inercija, jer se i uređivačka politika tih redakcija menjala tokom vremena, kako su se menjale i vlast i politička scena, i onda je zaista njima teže da promene posao. Tu već znaju godinama i kolege, navikli su se na to okruženje i kada se ne slažu sa uređivačkom politikom. Kada se radi o mlađim novinarima koji se opredeljuju za opozicione medije, mnoge redakcije imaju sličnu uređivačku politiku i tu je više stvari izbora. Niko ne radi u tim medijima, a da se ne slaže sa uređivačkom politikom. Čini mi se da se na taj način oni i razlikuju, ali pritisci postoje i kako unutrašnji, unutar tih redakcija, tako i spoljašnji, zavisno za koju redakciju radite. Ali moram da kažem za svoje iskustva iz prakse. Nedavno sam razgovarala sa novinarkom koja je saglasna sa uređivačkom politikom medija u kome radi, ali kaže, znaš, ja kad odem tamo, atmosfera je jako toksična. Mislim da je to zapravo najveći problem u celoj toj rečenici. Radiš u redu, saglasan si sa tim, ali radiš negdje gdje je atmosfera toksična. Govorilo se dosta i u tome, nedavno Udruženje novinara Srbije imalo jedan tekst da se ta energija nosi kući. Sve to prenosi. Pretpostavljam i da ta toksičnost ne može tako lako da se zatvore vrata i da se... Pa, to sad ne zavisi od uređivačke politike. To je jedna tema, a toksični odnosi na poslu mogu da se jave u bilo kom kolektivu, čak i onom koji je do skoro sasvim dobro funkcionisao, nešto se promeni ili dođu neki novi ljudi ili se njima nešto promeni u životu pa počnu da šire tu toksičnost na druge, i problem jeste kada su redakcije u pitanju ili kolektivi, vi zapravo nikada neki odnos ne možete da držite izolovano od ostalih odnosa. To se širi kao koncentrični krugovi. Jel? Tako da često obuhvata i mnogo više ljudi i to jako otežava funkcionisanje, jer vi tu gubite ono što vam je najvažnije u poslu. Osim samo kvaliteta posla, važni su vam i ljudi sa kojima radite. Jer oni su vam i izvor podrške, izvor pomoći, izvor razmene iskustava, i to je nešto što je, mislim, deo svake profesije, ti ljudski odnosi. Bojim se da to nije sad karakteristika samo novinarske profesije, da su oni narušeni. Oni su, čini mi se, narušeni i u mnogim drugim radnim sredinama u nekakvom ovom novom životnom dobu. Čini mi se da to zaista se sada značajno pogoršava u društvu uopšte.
Kao dobru stranu novinarstva naveli ste malo čas tu dinamiku u poslu, ali polarizacija medija o kojoj smo sad govorili dovodi do polarizacije sagovornika. Novinari tu baš nemaju nikakve veze mnogo sa tim. Novinari su tu da znaju da li nekoga smeju ili ne smeju da pozovu ili treba ili ne treba. Možda je meni kao novinaru jedan od najstresnijih segmenta tog posla zapravo to pozivanje sagovornika. Da li ta stalna komunikacija sa nepoznatim ljudima, dovođenje njih u studio, razgovori, ti razgovori pre emisije, nekako brzo zbližavanje sa ljudima, može da bude zapravo loše za pojedince i opterećujuće? Pa, to verovatno više zavisi od toga ko su vam ti sagovornici koje pozivate. Ali jeste teško. Ja sam neke put razmišljala, pošto imam prilike da me često zovu, kako se osjećaju novinari, pogotovo mladi, kojima to može da deluje i odbacujuće, kada im kažete, pa sad nemam vremena, stvarno, nađite nekog drugog sagovornika. Jer užasno se osjećamo. Verujem, ja bar pokušavam da vam nađem alternativnog sagovornika, kad stvarno znam da ne mogu da odgovorim zbog drugih obaveza, ali jeste to teško zato što vama emisija zavisi ili prilog koji pripremate od adekvatnih sagovornika. Neki ljudi jednostavno neće, a oni koji hoće to da prihvate, onda budu toliko rasprodati, jer verovatno i vi imate svoju mrežu izvora informacija, pa onda šaljete drugim kolegama da će ti sagovornici rado da se odazovu ako mogu. Tako da kad jednom prihvatite, onda se to širi. Ali verujem da je to stvarno teško, jer zaista ne znate ko će vam se javiti sa druge strane, da li će biti raspoložen, neraspoložen, odbacujući, nervozan ili neko ko razume vaše potrebe i zahteve da napravite emisiju. Pitanje novinarima je uvek koliko ste ugroženi u poslednje vreme, da li imate pritisak sa ove ili sa one strane, da li imate pretnje. I to je bio, čini mi se, deo istraživanja. Volila bih da jedan segment sada posvetimo i tome. Živimo u državi gde su zaista novinari vrlo često dobijaju pretnje na društvenim mrežama, dobijaju pretnje na konferencijama za novinare i slično. Ne znam šta je uopšte rešenje i šta uopšte su podaci vašeg istraživanja. Pa OEPS, upravo zato što se bavi bezbednošću i pokrenuo je celo ovo istraživanje upravo sa ciljem da se unapredi bezbednost novinara. Jer jedno je ono što mi možemo da pomognemo da se pruži bolja zaštita mentalnog zdravlja. Ali uslov za mentalno zdravlje jeste osjećaj sigurnosti i bezbednosti. Malo pre smo pričali o toj egzistencijalnoj sigurnosti, dakle finansijskoj, da vi možete da organizujete svoj život, a da niste u egzistencijalnom strahu zbog gubitka posla, zbog gubitka prihoda ili slabih prihoda kojima ne možete da zadovoljite životne potrebe. A s druge strane, ta bezbednost, mislim, to nam je osnovna ljudska potreba, jel, da zadovoljimo ove fiziološke potrebe i da se osjećamo sigurno i bezbedno. To je nešto što zaista mora u ovom društvu da se obezbedi. Samim tim što postoje takve društvene mreže danas u toj meri, jako lako se te pretnje šire. Jel? Nekada jako lako se dobijaju na ličnim profilima. Tako je, to mi govorimo često i zbog ovog vršnjačkog nasilja, ono se sve više prelilo u ovaj digitalni, u sajber prostor, jel? Više ne morate nekoga fizički da zlostavljate, čak teže pada deci to zlostavljanje u stvari preko društvenih mreža, ali nekako ostaje trajno, uvredljivo, tu su stvarno poruke. Dakle, to se dešava svim generacijama, različitim profesijama, a sigurno novinarima koji su eksponirani u javnosti. Njima se to dešava javno. Javno i mnogo češće. I to se teško podnosi. I zaista neki put su to pretnje ili samo uvrede, ali i to pogađa svaku ličnost koja to dobija. Ali s druge strane, pretnje za
ugroženost života, pretnje da će im se nešto desiti, za to mora da postoji jasan odgovor sistema, kao i u svim drugim slučajevima, da vi možete da prijavite pretnje i da očekujete adekvatan odgovor sistema, da će se preduzeti sve mere da se vaša bezbednost zaštiti. Znači, tu je ovaj direktno odgovoran sistem bezbednosti i to država mora da obezbedi. Kako da reaguje direktno na svaku pretnju, da shvati ozbiljno, da odreaguje i da se to sankcioniše. Da, na svom primjeru, eto ako mogu malo da privatizujem ovo, vidim da koliko god si siguran u sebe, koliko god iskustva imaš, koliko god znanja imaš, nečega što stoji iza tebe, čak i medijsku kuću, šta god, uvek se osjećaš nesigurno i uvek razmišljaš o tome da li će nešto da bude dovoljno priznato, da li će nešto da bude dovoljno pohvaljeno, dobro, da li će nešto da bude osuđeno i upravo je to ono što ste vi govorili, plašimo se i možda i tih osuda i na društvenim mrežama i od strane, ne znam, prijatelja, poznanika. Kako da ne? Mislim, zato što je reakcija okoline izvor i našeg sopstvenog samopoštovanja. Samopoštovanje se razvija od tog feedbacka koji dobijemo iz socijalne okoline. E sad, vremenom, kada vi razvijete ipak sopstvenu sigurnost u to šta radite, koji je to kvalitet, onda postajete ipak malo manje osetljivi na komentare različitih ljudi, umete da razlikujete šta je maliciozno, šta je, nije zasnovano ni na čemu drugom, sem na nekim lošim namerama, ali iz tog preispitivanja sopstvenih kvaliteta, sopstvenih kompetencija, naravno da se razvija taj osjećaj nesigurnosti. Naša tema u svom nazivu ima i to sagorevanje na poslu. Blizu 85% ispitanih novinara doživjelo nekad tokom karijere sindrom sagorevanja. Ovde se to objašnjava kao specifično stanje uzrokovano hroničnim stresom na poslu koje se manifestuje nedostatkom sna, manjkom energije, iscrpljenošću, problemima sa varenjem, visokim krvnim pritiskom, ono čemu ste malo pre govorili. Taj sindrom je zapravo 2021. godine Svetska zdravstvena organizacija uvrstila, kako da to kažem, kao medicinski poremećaj, je li tako? Kao mentalni poremećaj, pa priznat je upravo zato da bi mu se obezbedio i tretman. Mm-hmm. Zapravo ljudi koji sagorevaju nemaju neki suštinski mentalni poremećaj, nego ne mogu više zaista da podnesu hroničnu strepnju, hronični stres. I imate dva, odnosno tri ključna aspekta sagorevanja. Jedno je to emocionalno sagorevanje ili emocionalna iscrpljenost koja se manifestuje kroz taj umor, teškoće spavanja. S jedne strane ste umorni, a s druge strane teško zaspite ili se svaki čas budite i slično. I zapravo nesposobnost da doživite više pozitivne emocije. Prestaje više bilo šta da vas raduje. Čak i kad vam se nešto lepo dešava, vi ste emocionalno sagoreli. Ne reagujete na to. Drugi fenomen koji ide ruku pod ruku za to, isto je tako u velikom procentu rasprostranjen među novinarima, to je taj cinizam. Zapravo to je opet sada manifestacija, doživljavanje mnogo neprijatnih emocija. S jedne strane ne doživljavate prijatne, a s druge strane ste preplavljeni ovim neprijatnim doživljavanjem frustracije, besa, rezignacije i to vas čini u stvari da ste stalno napunjeni nekim negativnim osjećanjem, koje se onda preliva i na vašu okolinu. Osoba koja je cinična, zajedljiva, neprijatna je prema okolini i time zapravo onemogućava sebi da dobije onu podršku koja mu je najpotrebnija, zato što se tako ponaša i sam prema okolini. I to su ta dva aspekta sagorevanja koja često, kažem, idu ruku pod ruku, a treći aspekt je doživljaj profesionalne efikasnosti. Mm-hmm. I ukoliko je ta efikasnost očuvana, to na neki način kompenzuje ove dve negativne manifestacije sagorevanja. Međutim, neki put je to doživljaj i neefikasnosti. Mi smo radili slična istraživanja i sa drugim profesijama i recimo sa socijalnim radnicima.
gde su oni imali doživljaj i da više nisu efikasni, da njihova profesionalna efikasnost postaje sve lošija zbog uslova u kojima radi i tako dalje. Predavali ste dugo na Fakultetu političkih nauka i tamo se obrazuju mladi budući novinari. Da li treba studentima novinarstva govoriti da je novinarstvo lepa profesija ako se iz nje izađe na vreme? Na koji način zapravo treba pripremiti studente na ovaj segment o kome danas govorimo, a to je stres i to sagorevanje na poslu koji ih izgleda, mi iz ovog našeg razgovora neminovno čeka? Pa, čeka ih onaj deo stresa koji čini tu profesiju dinamičnom, zanimljivom, uzbudljivom i zbog čega se bira. Rekla sam već da to može i ne mora da bude stresno. Jeste dinamično, ali da li će se doživeti kao stres zavisi od toga koliko smo pripremljeni za to, koliko imamo kompetencija da se sa tim nosimo. E sad, govoriti to da će vam biti najbolje to kada prestanete time da se bavite nije baš konstruktivno mnogo jer prilično obeshrabruje, ali to ne znači da priprema studenata za buduću profesiju ne treba da uzme u obzir i sve rizike i teškoće. I realno stanje. Upravo to, realno stanje jesu ti rizici i teškoće profesije, da sama osoba proceni da li može sa tim da se nosi ili ne. Drugo, nije svako novinarsko radno mesto tako stresno. Vi možete da se bavite kulturom ceo život, da pišete izveštaje iz muzeja o novim knjigama koje su izašle i nekako, mislim, da radite u okviru novinarske profesije neki segment u kome uživate i koji je svakako manje stresan, jel? Ali treba biti realističan i predstaviti svaku profesiju sa svim prednostima i manama da bi se bolje pripremili za nju. Moram da vam kažem da iz prve ruke da i novinari iz oblasti kulture se susreću sa tim rokovima, da je nešto otkazano, da nešto može, da nešto ne može, da naravno svaki segment, pogotovo informativa, donosi neke teškoće. Sad, šta su preporuke? Važno je da pomenemo preporuke. Mi smo sada rasvetljali malo šta su problemi, koji su pojmovi, šta je važno reći o stresu, ali šta su vaše preporuke novinarima koji sad ovo gledaju i pitaju se, pa čekaj, sad ste mi sve to rekla, kako ja to da rešim? Naravno, mi smo u ovo istraživanje i krenuli da bi iz njega izveli neke preporuke. Samo jedan segment tih preporuka se odnose na podršku mentalnom zdravlju. Jedna od stvari svakako jeste bezbednost, o čemu smo malo pre govorili. Egzistencijalna sigurnost, to zaista može da se menja i to baš ne zavisi mnogo od psihološke pomoći, jer to psihologija ne može da im pruži, ali može sistem da im pruži i vrlo je važno da se ta profesija vrednuje u odnosu na taj stepen izgaranja novinara, da se uslovi rada promene, unutar redakcija, međuljudski odnosi, sve to zadatak između ostalog i onih HR službi koje mnoge organizacije imaju, a mnoge i nemaju. Međutim, ono što može da se uradi, osim ove sistemske podrške i podrške bezbednosti, je vezano za omogućavanje zapravo sistematskih, recimo, pregleda. Da novinari imaju besplatan jednogodišnji sistematski pregled, jer je to nešto što je zaista protektivno, da se na vreme, ako ima problema sa zdravljem, da se oni na vreme otkriju. Ljudi koji rade takav stresan posao najčešće nemaju vremena ili nemaju novca da odu, svi idemo danas kod privatnih lekara zato što nemamo vremena da čekamo u redu, da idemo po upute, dok nije toliko ozbiljno da ne možemo ništa drugo da radimo više, jer nas toliko čini disfunkcionalnim. Ali, recimo, to je jedan vid zaista važne podrške, ti besplatni jednogodišnji sistematski pregledi. Drugo su važne preventivne stvari. Zašto bi čekali da se nešto pogorša? Različite edukacije o prepoznavanju teškoća u mentalnom zdravlju, protiv stigmatizacije. Niko ne voli da prizna svoju slabost. Znači, ako mi treba pomoć, znači da sam slab, da nisam dorasao zahtevima ove profesije i slično.
to nije tačno. Svako može da pukne, kako se to kaže u jednoj kampanji protiv stigme. Dakle, ljudi imaju pravo da im bude loše zbog nekih stvari koje im se dešavaju i jedino kad se suoče sa tim, to mogu i da promene. Prema tome, edukacija je jako važna. Različite preventivne, edukativne radionice ili kako god ih nazvali, koje govore o pozitivnim strategijama prevladavanja stresa. Šta možemo da uradimo umesto da popijemo alkohol ili da zapalimo cigaretu, šta je to zdravo kako se nosimo sa tim, da postoje neke službe kojima se možemo obratiti za pomoć. Možda neka bolja dostupnost stručnjaka. To je ključno. Znači, kako je važno da imamo kome da se obratimo za pomoć ako nam je bezbednost ugrožena i da dobijemo adekvatnu zaštitu i da onaj ko ugrožava bezbednost dobije neke sankcije i da znamo da to ima efikasno, da je to efikasno. Isto tako je važno da je dostupna pomoć onih koji mogu da zapravo praktično psihološka pomoć onima koji osjećaju da im je mentalno zdravlje ugroženo mnogo pre nego što se to razvije u mentalni poremećaj. Te usluge nisu dostupne ne samo novinarima, nego većini građana ove zemlje. Toga nema u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u dovoljnoj meri i onda čekate u stvari da se problemi povećaju do tog stepena da je vama potrebno da odete na psihijatrijsku kliniku, znači kada imate već manifestovan jasno mentalni poremećaj. Mi se jako zalažemo za te centre ili savjetovališta za mentalno zdravlje u zajednici. Takve službe mogu da postoje specijalizovane za novinare, ne u svakoj redakciji, ali da postoji neka služba koja je namenjena upravo vašim kolegama na nekom regionalnom nivou ili već kako, ili prosto centri za mentalno zdravlje u zajednici koji su dostupni svim ljudima bez ikakvih uputa, bez ikakvih prepreka administrativne prirode, a koji su im pristupačni jer su besplatni, kao i primarna zdravstvena zaštita, a i da su tu u okruženju. Na kraju je nekako zaključak da svako doživljava stres i niko nije izuzet od njega, ali je zapravo način na koji reagujemo na stres ključni, zar ne? Tako je, ali to ne znači da je sve na nama. Da ako mi imamo sad savršene načine reagovanja, sve će biti u redu. Važna nam je i podrška za od okoline. Važna nam je i pauza. Pauza. To su sve neki spoljni izvori, kako mi to kažemo, rezilijentnosti. Znači, jedan deo jeste na nama da razvijemo od sobstvenih kompetencija do različitih konstruktivnih načina prevazilaženja i suočavanja sa problemima. Ali to ne znači da je sve na pojedincu, mnogo toga je na sistemu i na onom neposrednom okruženju, kako radnom okruženju, tako i podršci naših bližnjih koji nas razumeju i pomažu da prevaziđemo teškoće koje imamo u životu. Tema podcasta Udruženja novinara Srbije bila je stres i sagorevanje na poslu. U studiju je bila i mnogo vam hvala na tome. Profesorka na Odeljenju za psihologiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Tamara Džamonja Ignjatović. Nadam se da smo uspeli da damo neke dobre savete i preporuke i da malo ovu temu dublje analiziramo. Ja sam Arijana Handan i pozdravljam vas do nekog narednog gledanja i slušanja.